Gagijeva sestra Nađi Đogani kivno tvrdi da su sve izjave deo Anabeline promocije, pa tvrdi da je istina drugačija. Pratim zadrugu pogotovo sada. Anabela mi je jako zanimljiva i glasam da pobedi. Ostavila je decu, ušla u reality i blamira Lunu da bi se promovisala, kao i svoju novu pesmu. Sramota je ono što radi zbog Lune. Žao mi je deteta. Gagi je navikao na te niske udarce sa njene strane. Ona nikada nije bila neka dobra žena. Bije i ovog muža. Nina vrišti iz ove Gagije u 2 sata noću. Tata, molim te dođi. Raskrvarila je Andreja tada stolicom. Lampom ga je gađala. Gagi je tada bio tu. Andreja je doveo kod sebe kući da mu pomogne. Bio je 2-3 dana. Kaže ona i dodaje da nije istinita pevačicina izjava da je Andrej prodao stan u Rovinju zbog Lune. Stan u Rovinju Andrej nije prodao, a koliko znam plan je da Anabela i živi tamo. Andrej je dao Luni za garažu 15.000 evra koje je Luna vratila. Neka se ne zaboravi da je Luna Škodu koju je dobila u zadruzi dala Andreju, to se krije. Ljudi su napadali što je očuhu dao Škodu, a otac vozi stari auto. E tada je ona i Gagi kupila automobil od 7.000 evra, dok je Andrej vozio njenu Škodu od 25.000 evra. Anabela se od Andreja razvela zbog droge i alkohola da bi ga odvojila od svega. Luna je nasilno odvela da budu podrška njenom mužu. Vodila je i Ninu u tu bolnicu za borbu od zavisnosti. Luna je rekla da ne sme da je kaže ne. Anabela ne razmišlja da će decu povrediti. Gagi stalno priča Luna, Nina i Blankica, iako mala Blankica nije njegova. Voli je kao da jeste. Vodio je i kod nas, priča Nađa i dode. Anabela genetski nije normalna baš, krije da je mama bila hospitalizowana u ludnici. Anabela je i svoju majku tukla, deca joj to znaju. Ona je zlo od žene, priča da je Gagi nju tukao, a ne priča šta je ona radila. Tukla je Gagija, a Gagi joj uzvratio. Nije mogao samo da gleda kako ga udara. Anabela manipuliše ljudima, to je strašno što radi deci. Jednom prilikom je Ninu istukla i izbacila je na ulicu. Lunu je sa 13 godina samu ostavila u Beogradu kada je otišla sa Andrejom. Neka se toga seti. Ostavila je 2 maloletne ćerke napolju, a virus savlada. Da li o tome brine? Ninu od 14 godine je pustila sa dečkom da putuje. Da li je to normalno? Nina je zbog njene histerije dobila napad panike. Krijući je zvala Lunu da traži pomoć. Zvala je tada moju ćerku Saru da kaže da se guši i da ne može da diše. Moja ćerka je odmah otišla kod njih. Anabela je tvrdila da Nina se folira. Ma haos je bio. Lekari su joj dali lekove za smirenje maloletnom detetu. Nina je molila Saru da to veče ostane sa njom. Plašila se majke. Sada ih je ostavila sa Kim. Očoh im nije izlečen od alkohola. Može li se on starati o njima? Završila je Nađa Đogani.